Teško je prebrojati, ali Mira Banjac je glumica sa možda najviše uloga. Ona je dobila specijalnu nagradu na filmskim susretima za doprinos filmskoj umetnosti. To je uvek trenutak promišljanja, kud smo to lutali, šta smo to pozaboravljali, šta je bilo propadanja, šta je bilo negde podizanja, ali ljudi su to pokupili i lepo je. Cela nagrada vredi toliko što vas je neko primetio. A za glumca treće festivalske večeri publika je proglasila Bojana Perića za ulogu Stošića u Vojnoj akademiji 2. Meni je ovo doduše prva nagrada u životu i jako mi je drago što je ta nagrada došla baš od strane publike, pošto ja se ovim poslom bavim baš zbog publike. Za Vojnu akademiju casting je bio ogroman. Mladi glumci kažu da su srećni što im je pružena prilika da rade na ovako velikom projektu. Ja sam mnogo ljubavi, energije, osmeh uložio u lik koji tumačim. Zaista verujem u njega i mislim da sam onu negde misiju glume negde ispunio. Pa ja sam zaista uživala, prvenstveno zato što ovi su me kolege prihvatili na jedan divan način. Sticam okolnosti, ja sam došla kasnije. A onda zatim zato što je Boki igrao sa mnom Klasić. Tako da bilo je zaista lepo i zadovoljstvo. Treće festivalske večeri u zvaničnom programu prikazan je i film Atomski iz desna. Oduševila me ta nadrealnost i ta poetika, nebuloza te komande Atomski iz desna koji je tako primjenjiv za kompletnu za sve što se događa na Balkanu i za sve. Srđan Todorović brani svoj lik, koji je delom negativac, a Tanja Ribić objašnjava kako je bilo na snimanju škakljivih scena. Mi smo na akademiji učili da uvijek branimo svoj lik, znači ta doza dopadljivosti je skoro poželjna da se odradi, da bi koliko god bio negativan lik, mada nije toliko negativan, nadam se, da se približi gledalcima. To je nekako išlo uz taj lik, išlo je uz dramaturgiju i to. Iako su tehničko zahtevne te stvari, to je izazov i to su neki ukrasi koji prave lik sočni. Reditelj Srđan Dragojević morao je da pravda zašto Nišlije u filmu ne govore kao Nišlije. Nije bilo uopšte ideja da se karikira, meni je žao da ako neko ima taj doživljaj, ja sam, koji mislim imam relativno solidnu uvoz za akcente, meni se učinilo da to nije loše, ali sad ako ste vi nezadovoljni, ja vam se zaista izvinjam na tom. O niškom govoru koji više nalikuje vranjanskom ovih dana debatovalo se i na društvenim mrežama.